Grad Kruševac je konkurisao kod Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave po javnom pozivu za raspodelu sredstava za tekuću godinu sa projektom unapređenje infrastrukturnih kapaciteta sportskog centra kroz izgradnju dečijeg igrališta odbojka na pesku. Opšti cilj projekta je unapređenje sportske infrastrukture grada Kruševca i povećan obuhvat korisnika usluga koje pruža sportski centar. Njegovom realizacijom predviđena je izgradnja dečijeg igrališta za odbojku na pesku koja će se nalaziti u neposrednoj blizini bazena. Izgradnjom novog savremenog terena izvršila bi se zamena postojećeg koji datira od 2002. godine, istakao je gradonačelnik Ivan Manojlović. Mi imamo dosta ambicioznih planova po pitanju sporta. Definitivno da sport zaslužuje uvek više pažnje, uvek da grad pomogne ono što je u mogućnosti, da se sport razvija, da decu, omladinu motivišemo da ne idu na ulicu, već da se aktivno bave sportom. Ovaj ugovor koji smo potpisali sa Ministarstvom za državnu upravu i lokalnu samoupravu je u vrednosti od 18,5 miliona, to jest 18 miliona 482.000 dinara i namenjen je za izgradnju igrališta odbojka na pesku. Kao što ste vi napomenuli, mi već imamo jedan postojeći takozvani taj teren za odbojku na pesku, međutim, izgrađen je još davne 2002. godine i ni u čemu ne ispunjava uslove, čak do te mere da jednostavno ugrožava i bezbednost dece koja ga koriste. Znači, to je jedan teren, a imali ste verovatno prilike da vidite i sami, koji je izuzet u lošem stanju, koji nije ni sagrađen po nekim standardima kako je to trebalo da se radi. Zadovoljio je možda u nekom trenutku neku potrebu da deca mogu da koriste, ali već je došao u problem što se tiče korišćenja da i sama bezbednost dece nije zagarantovana na tom sportskom objektu. Kompleks sportskog centra ima mogućnosti za dodatno proširenje. Razmišlja se i o teniskom terenu, a sve u cilju da se mladima pruže kvalitetni sportski sadržaj, organizuju prestižna takmičenja, da njihovo opredeljenje bude sport i rekreacija, ali za to i objekti moraju biti bezbedni, dodaje gradonačelnik Manojlović. Gde je planirana, znači, osim iskopa zemlje rađena po standardima nasipavanja, planirano je da se radi nove tribine, da se uvede nova električna energija, znači da se obezbede tribine koje u ovom trenutku takođe su apsolutno nebezbedne. Zatim da se izgrade slačionice, jedan ozbiljan sportski kompleks u tom smislu da ja sam ovde spremio i grafički prikaz gde može da se vidi izlet tih budućih terena. Ono što takođe razmišljamo i to je da obzirom da se ovo gradi u prostoru gde sportski centar ima, znači, otvorene, zatvorene bazene, teniske terene, balon salu, zatim sala Soko, hala sportova postojeća, bit će u sredini negde otprilike na lokaciji postojećeg ovog igrališta za odbojku na pesku, ali gledamo da možda čak i eventualno izmestimo lokacijski u nekom segmentu da dobijemo više prostora za proširenje, možda sutradan i terena za tenis. Buduće dečije igralište biće povereno sportskom centru na upravljanje. Teren će biti dostupan i pristupačan svima, posebno deci, mladima i osobama sa invaliditetom. Ukupna vrednost projekta, podržanog od strane Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave, iznosi oko 18,5 miliona dinara.